njihova lopta je fudbalska. Već 4 godine vredno treniraju u Partizanu. Moja omiljeni fudbaler je Milošević, Jovan Milošević iz Partizana. Fudbal igram jer volim i to što u školi, sad sam već krenuo u 5. razred, teško je u školi, ali ja to nekako uklapam jer fudbal mnogo volim i stižem sve. Spajam špice sa golom da dam gol i dodajem paseve. Omiljeni igrač mi je Strahinja Pavlović. Mnogo volim fudbal i nije mi uopšte problem, stižem sve sa školom. Škola Crno-Bele bebe otvorila nam je svoje kapije iza kojih kažu važe stroga pravila, poštovanje drugara i trenera, disciplina, dobre ocene u školi i trud. I za roditelje je to najvažnije. Jeliv je pošao u Partizan u 2. razredu i ovo mu je 4. godina. Kako trenira, uklapamo obaveze tako što on sve završi na vreme, pa onda može da razmišlja o fudbalu. Znači, to je dogovor od početka. Sa školom završi i onda sve ostalo. Redovno treniraju 4 puta nedeljno, a kako njihov trener kaže, imaju i dobre ocene u školi. U željama se ne razlikuju od svojih drugara koji treniraju košarku. Svi maštaju o tome da će jednog dana istrčati na teren pod zastavom Srbije.